Veoma je hladno vreme i sada kada sam palio auto, video sam da je ispod 4 stepena, znači nešto malo iznad nule. Uhvatila me nostalgija, odnosno sećanje na jedno vreme pre 8 godina kada sam imao Juga, Jugo 45, crveni, polovan, krš, kada je hladno, posebno kada je ispod nule. Bilo je pitanje da li ću ga upaliti, i sad mi je čudno da auto ono uvek upali i perfektno se čuje. Te neke stvari nikad nećemo moći da promenimo. Ali opet sa druge strane, dobro je da su tu, da nas posete, da jednostavno napredujemo kao civilizacija, kao ljudi. Evo, danas je ponedeljak, nova prilika da ove nedelje budemo još bolji. Znate, ja volim ponedeljak, volim da krenem u eto, neke nove pobede, volim nedeljom da zaginem do kasno, da rešim neke obaveze. Doduše, ovaj vikend sam baš uživao, kao što ste videli, odmorio sam se sa kumom, to mi je baš prijalo. I eto, to je sad neka moja rutina da dobro balansiram između produktivnosti, obaveza, posla i uživanja. Sada idem u kancelariju, pre toga idem kupim jednu kafu, idem u kancelariju da malo raduckamo, poneo sam obroke, očekujem da ću ceo dan biti izvan kuće, danas imam i leg day, krećemo u nove pobede. Nalazim se iza svoje kancelarije i ovde uglavnom imam problem da se parkiram jer je sve, svi parkinzi su od ovih zgrada, ali ima ovo jedno mesto koje ponekad bude slobodno, verovatno dosta ljudi ne zna, tako da se ovde uparkiram i to je to, a kancelarija odmah tamo kod onog belog auta. Evo Sloba kada pohvali klijenta koji je bio skinny fat, koji je unosio 1500 kalorija i sad smo ga digli da postane mašinerija. To je ta mišna masa. Ovo volim da vidim kod klijenta. Voleo bih formu za natecanje uraditi ili barem blizu toga. Rešeno, rešeno. Evo ovako, da vidite kako izgleda statistika mojih klijenata za prethodnu nedelju. Da vidimo ove sedmice, spavanje, deluje sve ok, uglavnom se treba truditi spavati između 6 i 8 sati, nekome je dovoljno 7, meni lično je potrebno 7,5 sati zbog teških treninga. Kada u pitanju unos tečnosti, naravno to treba prilike pratiti, imati tu neku rutinu, neku naviku, jednostavno skontati kada bude dana kada unosite malo tečnosti, jer sigurno će se odraziti na sve živo u vašem životu. Takođe, aktivnost toku dana, prelazak koraka, šetnja, trčanje i ostale aktivnosti, to je isto jako korisno za naš napredak i za naše zdravlje. Naravno, treba pratiti umor, recimo uvek bude nekih sedmica ili dana kada više radimo, kada smo više pod stresom i jednostavno tada treba paziti na treningu, jer tad se uglavnom dešavaju povrede. I naravno, uvek postoji prostor za napredak i sledeća nedelja da bude još bolje. Sa ovakvim pristupom sigurno će biti napredak 100%, znači nema greške. Evo sada je 2:15, upravo sam završio većinu svojih obaveza koje imam za početak dana. Uglavnom ponedeljkom to najviše radim.
Dakle, update klijenata, javljanje njima, da poželim lep početak ove nedelje, da se javim nekim prijateljima. Neko taj početak nedelje me asocira na širenje energije, jer znam da ljudima malo fali samo da se pokrenu. Ono što je jako bitno, to je da moram da proverim sve poručbine Evolte brenda, znači moram pogledati na magazinu stanje, da li se podudara sa sajtom, pogledati sve poručbine koju svaku posebno moram da prosledim za magazin kako bi poslali, i moram pogledati Instagram poruke na Evolte brand profilu kako bi video da li neka pošiljka treba da se otkaže, da se zameni veličina, da se zameni roba, odnosno proizvod i tako dalje. Ono što je zanimljivo, kao su te neke stvari u pitanju, mora se jednostavno svaki naredni dan to ispočetka raditi. U prethodnom periodu to nisam mogao zbog aktivnosti, zbog obaveza uraditi, ali trudim se da mi to bude rutina, jer jednostavno to je moja obaveza, to je moj posao, i zato mi je drago što imamo u kancelariji, odnosno studio, i paralelno sa tim mogu ovako i da snijam klipove. Tako da, to je to. Sad ću da jedem obrok i onda se bacam malo na sređivanje ovog krša iza mene. Evo ljudi, pola pet je, evo, gotovo, da vidite šta sam uradio. Nalepio sam od dva sunđera, veoma pretisno to izgleda, uspeo sam da ih lepo namestim, i ovo isto ovde je gotovo. Ima tu još mnogo posla, još ove da nalepim, ali definitivno dobar posao za danas. Nisam opet stigao ništa da bušim, ali to je to uglavnom. Da vidite iz daljine kako to izgleda. Sad će biti mnogo bolja zvučna izolacija. Tu ću između staviti ove male slike. I to je to. Malo po malo. I to je to. Stavit ću još jedan, verovatno. Ovaj ćošak čuvam, verovatno, za podcast. Vidjet ću još. Evo ga moj krevet. Sad ću malo tu da se opružim, jer za pola sata krećem da radim čučanj. To je to. Vidimo se u teretani. Ovo su baterije koje idu u ovu kameru, imam ih 4,
dve original i dve koje nisu original. Te koje nisu original jako se brzo isprazne, ove original su dosta bolje, međutim toliko ih koristim u zadnje 2-3 godine da mi traju bukvalno par minuta. Imam veliki problem, ceo ovaj vlog sam snimio sa ove 4 baterije, tako da moram da kupim ove. Nove su jedne, 45 evra, tako da ću morati par da kupim. I ovo je posljednja baterija koju imam, par procenata ostalo i nažalost ovde moram završiti vlog. Hvala vam puno na gledanju, trud se uvek isplati, kao što kažem, i vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!